Ali nema na naslovnoj strani one oštre polemike od juče poslanika vlasti i opozicije oko rebalansa budžeta. Bilo je juče zanimljivo gledati Skupštinu. To pokazuju čak i rejtinzi. Dakle, znate kad je bila ona priča da se Skupština uopšte ne gleda, da je dosadna, jučerašnji dan demantuje te priče i dakle, juče je među najgledanijim emisijama bio taj prenos Skupštine. Vest koje ima na naslovnim stranama, to sam vam rekla, dakle, da samo onako pobrojimo o čemu ćemo pričati, nema više Srba u kosovskim institucijama od juče izvanično. Brisel je ponovo pozvao Prištinu da formira zajednicu srpskih opština i ono što je, neko će reći iznenađenje, a neko će reći pa očekivano, Moskva je otvorena za pregovore, ali to nije moguće pošto ih za sada Kijev odbija. To izjavljuje portparol Kremlja. Sjedinjene Američke Države su na prekretnici, danas su im izbori za oba doma kongresa. E, sve ovo ćemo komentarisati sa mojim gostima, Milorad Komrakov i Zoran Ostojić su u ranku. Pa kako ste? Samo vas gledam na televiziji i uživam. Poštovanje, izvolite, dobrodošli. Bolje te našli. Jeste dobro? Pa i mi tebe samo vidimo na televiziji. Pa samo se vidimo na televiziji, da, takav je ovaj naš posao. Pa tamo sad i da se ispričamo. Jeste gledali Skupštinu juče? Ja detaljan, gledao sam tek posle u izveštajima. Snimak u izveštajima, da. Nisam, priznajem. E, ali meni je interesantno, ja sam gledala jedan deo. Ali vidim da je bilo dinamično. Dinamično je bilo, da. Propustila sam taj deo kada je došlo do te čarke. To nisam gledala, to sam gledala posle u izveštajima, ali sam u jednom trenutku otišla da pogledam rejtinge i videla sam da je prenos Skupštine u samom vrhu gledanosti, što je stvarno... Nije se dugo desilo. Nije se dugo desilo. Znači, pa to je dobro. Pa jeste dobro. Jeste, prosto ova situacija generalno uvlači ljude u politiku i one koje politika ne interesuje. Apsolutno. Znači, svi strepe šta će biti. Da, ali kad kaže Siniša Mali, mogu da nas vole ili ne, ali naše javne finansije su stabilne. Mi na računu imamo 301 milijardu dinara. Opozicija onda kreće da kritikuje vlast, da se rebalans radi zbog rupa u budžetu, da se raspada u sektoru energetike i da zbog nova četiri ministarstva je u stvari ceo ovaj rebalans predložen. Umesto da se nekako konstruktivno o tome raspravlja, u tom jednom trenutku koji ste, verujem, ako ste gledali vesti, imali prilike svi da vidite, umalo dolazi do tuče. A šta se dešava? Dakle, nakon izlaganja Miroslava Aleksića, došlo je do koškanja. Među prvima je ustao poslanik DS-a, Borislav Novaković. Onda kreće ka klupama u kojima sede poslanici vladajuće većine, a za njim kreću Vladimir Gajić i Stefan Jovanović. I sad tu se... Onako. A sve ide tonski, sve ide u direktu prenosu. Sve ide, da, da. A ide onako, drži me da ga, drži me da ga. Meni to nije ovaj, kako da kažem, nešto novo. Kad sam bio poslanik pre 10 godina, kad se podelila Srpska radikalna stranka na napredni i nazadni deo, oni su između sebe se koškali prilično. Jesu, jel da? Tada je Slavica Đukić tražila od nas iz LDP-a da sednemo između njih. Da ih razdvajate. Da, da, bukvalno. Ajde da pustimo tonski, ajde da vidimo. Pa mislim, zanimljivo je, dugo ovo nismo videli. Ajde, više da vidimo kao zanimljivosti Skupštine, mada nije ništa zanimljivo, ali ovo je, neko će reći, pokazatelj demokratije. Pa jesmo gledali tamo po južnokorejskoj i turskom parlamentu, malo ozbiljnije tuče. Sandra Vučića i vašeg šefa, koji je sinoć rekao za mene da sam ja osuđeni kriminalac i da sam ja ponavljač. Dakle, gospodine, da znate, niti sam ponavljač, niti sam ikada osuđen. Samo se smiri i trudi se da izgledaš normalno. I ja znam zašto Aleksić govori sa prezrenjem o šibicarima. To je za njega sitno. Jovanoviću, vratite se na svoje mesto. Jovanoviću, vratite se na svoje mesto. I Aleksić nek se vrati na svoje mesto. Vratite se na mesto. I se vratite na svoje mesto odmah. Određujem pauzu. Eto, to se rešava sa pauzom.
To se rešava s Paus. Pa sjetimo se, posle 5. oktobra, kada je Nataša Mićić bila predsednik Skupštine, setite se. Stalno davala pauze. Ne, nego se, da su iznosili Šešelja iz sale. Iako to ne možemo da zaboravimo. Čekaj, Tomu Nikolića su iznosili iz sale. Ne mogu da se sjetim. Jeste. Njega je bilo lakše izneti. Pa dobro, bio je lakše, okej. Dobro, ali ono što je meni interesantno jeste da će, ako recimo sad traži od nekoga da napravi analizu šta je bilo sa rebalansom, inače se danas nastavlja takođe Skupština, ali šta su zamerke, jel bi znao da pobrojiš ili bismo koji stopa rekli šta je bilo juče na Skupštini pa bilo je umalo tuča. Pa upravo to drugo. Naravno. A naravno. Ovo se lakše pamti, ovo se više gleda. A onaj rebalans nam ništa nije jače. Ma kakav, ko će gleda rebalans? Narod je željan, to je neverovatno. Narod je, kada prebacuje upravljačima, čim vidi negde da je frka, čim vidi na bilo kom kanalu da se nešto dešava. Sad, kad bi se Orlan i ja krenuli da se svađamo, što inače redovno radimo. Pošto radite svakog vikenda. Narod automatski samo prebacuje tap, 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 tap. I voli da gleda. Narod to voli da gleda. Voli da gleda svađe, bilo ko da se svađe. Pre da mene malo ovaj narativ koji smo sad videli u ovom insertu podseća na neke, ajde, 90. godine, što nije dobro ako se taj narativ vrati u Skupštinu. Te psovke, ta vređenja, te pretnje, to polivanje vodom, to čupanje kablova. Sećaš se svega onoga što je bilo, ajde kažem, u neko moje vreme, tako će Ostojić da kaže. Moje vreme na televiziji. Sam si rekao, nisam morao ja da kažem. Ali ni u njegovo vreme nije ni bilo ništa bolje. Neko će reći, jel da, u Skupštini. Ja sam, dobro, jeste, bilo je interesantno. Gde nađeš se, kažeš malo pre, nađeš se vas da stave između ovih što se svađaju? Časti mi, stvarno je bilo. Mi smo sedeli u opoziciji, oni su bili jedinstvena i onda se podelili 2008. A vi ste u stvari huškali jedni i drugi. Oni stvarno počeli da se koškaju fizički. A ti si bio taj koji mi je skidao gledanost, mjesto da si čutao, da pustiš, nek se svađaju i dalje. Ne, Slavica. Tada da budemo još gledani. Slavica Đukić Dejanović, koja je bila predsednica Skupštine, onda zamolila nas da sednemo između njih i tako da su naprednjaci ostali iza nas, a radikali Šešeljevi su bili ispred. Ali što sam teo da kažem? Ajde, zato što... Ali rebalans je ozbiljna stvar. Ma kako nije ozbiljna stvar, pogotovo u vreme krize, dakle, ne naše interne krize, nego svetske krize, rebalans je jedna od najozbiljnijih tema kojima treba da se bavimo. Ali je li upravo predsednik kad kaže mi još uvek, kad kaže mi, mislim na Srbiju, nismo osetili krizu kako treba? Pa mislim da jeste. Generalno jeste. Slušam dok smo čekali da uđemo. Ne mogu da verujem da si pohvalio predsednika. Svaka čast. Što, ne hvali ga? To ne radi, da znaš. A to ti radiš. Mislim da jeste. Uvijek ima jedan u tom demu. Drveni advokat. Drveni advokat. Ajde, izvoli. Zato što moramo biti svesni. Evo, slušam taj prilog malo pre kako se ljudi na zapadu strahuju da moraju da štede, da ne mogu da kupe novo odeće. Smanjuju jedan obrok, smanjuju za decu namirnice. A šta mislite, kako su ljudi se ponašali tokom Drugog svetskog rata? Su razmišljali u Beogradu tokom okupacije o kupovini novih cipela ili šta ja znam. Mi moramo biti svesni da imamo brutalan rat u Evropi, usred Evrope. I apsolutno ne može da bude ništa isto kao što je bilo pre 24. februara. Ko to ne razume? A zar nije? Ja ne razumem kako sad razmišljamo da ćemo da idemo na letovanje. Pa stvarno, mislim da za vreme Drugog svetskog rata nije niko razmišljao... Ali nije trenutno svetski rat. A evropski? Pa jel jeste evropski? Ja mislim da je počeo svetski rat. Šta mislite, ako Rusija napadne Ukrajinu iz Belorusije, da Poljska neće da uđe u Belorusiju? Dobro, Rusija, Kremlj sad želi da pregovara. Zar to nije velika promena posle 200 i nešto dana rata? Jeste. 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 Pitaš njega ili pitaš... Nesporno je da traju pregovori. Nesporno je da traju pregovori, tajni, kontakti. Saliven je to izjavio da... Između Salivena i Petruševa. Tako je. Kao što su bili kontakti pre bombardovanja Srbije i Crne Gore. Gde su ovi koji su dolazili, govorili šta će da nam urade, a posle su ovi Perišić i ovi rekli Milošević, izgubit ćemo, on ih je smenio, pa izgubio, nije... Tako isto, verovatno, sada moraju da objasne Rusima šta će biti ukoliko bace nuklearno oružje na Ukrajinu, taktičko.
Ma neće da bace to, to svaki normalan čovjek ne veruje u to. Ja sam potpuno zabezeknut pisanjima medija koji jednostavno podgrejavaju svojim načinom izveštavanja mogućnost nuklearnog rata i tako dalje. Ne verujem. Ne verujem kao čovjek da postoji čovjek danas u ovom 21. veku. Pa zvao se on Putin, omiljeni lik mog kolege Zorana ili bilo ko drugi, koji bi pritisno to dugme i doveo do samouništenja ove planete. Ko bi to uradio? Prema tome, mir po svaku cenu, što duže ako možemo da izdržimo ovu našu neutralnu politiku, kako je i rekao predsjednik Vučić, dogod nam ne tone, dok nas ne dovede u situaciju da nam to može, kako ti kažeš, ono Zorane, naneti štetu, je li tako? A onda ćemo vidjeti. Ne, to je on rekao. Pa on je rekao, dobro, ti ga citiraš. Prema tome, hoću da ti kažem, Jovana, da ne mogu da verujem da postoji čovjek na planeti koji bio političar, bio najbogatiji čovjek na svetu, bio Elon Musk, bilo ko. A zašto ne možeš da veruješ? Prvo, nismo gledali kod deca one crtače, ako nema mene, spalit ću ceo svet. Ali ne može to da se desi danas u 21. veku. Pa dobro, Milorad je, kako ti ga ne veruje, ima jedan argument Milorade u prilog toga da neće biti. A to je što Putin laže. Dakle, kada je rekao da neće da napadne Ukrajinu, sačekaj da završim. Pa ne mogu da sačekaj da završim, ne mogu da ti dozvolim da kažeš da Putin laže. Odakle ti dokazi? Dakle, kad je rekao da neće da napadne Ukrajinu... Dakle, odakle ti dokazi? Je li rekao da neće da napadne Ukrajinu? Ajde, moram. Pa je napao, je li tako? Sada, kad preti nuklearnim oružijem, pošto laže, verovatno ga neće upotrebiti. To je argument. Aha, dobro. Razumeš? Uvijek laže. To je dobro. Ali, ajde da sad, pošto ja znam da vi volite to preko Putina, da se raspravljate... Čekaj, pitajmo odakle mi dokaz da laže. Pa je li rekao da neće da napadne Ukrajinu? Jer Marija Zaharova rekla dan pre, ali kažite nam kad ćemo već da napadnem Ukrajinu pa da idem u mogućni odbor. Pusti, Marija Zaharova, važnija izjava Marija Zaharova je sad šta je rekla povodom ovih Srba sa Kosovom. A važnije je kad je rekla da neće napasti Ukrajinu. A šta je rekla? Ajde. Ajde da se vratimo na Srbe sa Kosova i Metohije. Bravo. Pa suština njene izjave je da je praktično optužila Evropsku uniju koja je nesposobna da reši kosovski problem, da je optužila na neki način i Zapad i Evropsku uniju da su nesposobni da reše kosovski problem i podsjetila na neke činjenice, pomenula je čak, rekla je mirni skup u Kosovskoj Mitrovici, u Severnoj Mitrovici za onaj prekjučerašnji skup, nazvala ga je mirnim, što je vrlo važno, kome niko... Pa valjda je bio miran. Čekaj, pa bio je miran. Šta važno je kako ga Marija Zaharova tumači. Znači, nije bitno što je bio miran, nego je važno da je ona rekla da je bio miran. Prvo, jako je bitno da je bio miran. Pa što onda pominješ Mariju Zaharovu? Ne, neka, imam dvoje protiv jednog, nije problem. Ja govorim svoje mišljenje. A znači... A šta bi se desilo da nije bio miran? A da je Marija Zaharova rekla da je bio nemiran, jel bi to značilo da je ona u pravu ili da je bio miran? Ne, da je bio miran. Znači, ona ne bi bila u pravu. Ne bi bila u pravu. Kao i za napad na Ukrajinu. Vrlo je bitno što se Rusija oglašava povodom... Spusti prst. Izvini, puštam prst. Čak je i Jovana, pustili ste onu moju sliku sa prstom. Sa prstom, pa to je... A njemu to stalno smeta. Šta sam hteo da kažem? Vrlo je bitno, ja sam shvatio da je Marija Zaharova praktično podržala ono što su uradili Srbi na Kosovu i Metohiji. Bio sam godinama na Kosovu i Metohiji kao izveštač. Poznajem mentalitet i Albanaca i tih Srba, posebno Srba koji žive tamo. A nisu ti bitnije izjave ljudi sa kojima se prave praktično dogovori, s kojima se potpisuju papiri, sporazumi? Ali manje donose odluke. Manje bitno nego što kaže Marija Zaharova. Vidiš da je shvatio kako je ona podržala Srbe na Kosovu. A koliko ti je trebalo da to shvatiš? Pet minuta, minut? Ajde, nemoj, pusti tu minutažu. Došli smo kod naše koleginice da razgovaramo ozbiljno. Pa ostavi se Marije Zaharova, ajde pričamo ozbiljno. Ne, neću da se ostavim. Marija Zaharova, čim se pomene Rus ili R od Rusije... Ne, pričamo o Srbima na Kosovu. Ja moram da reagujem na tebe, jer... Pričamo o Srbima na Kosovu. Dobro, ajde da pominjemo, da krenemo od Stoltenberga.
Da, ajde od toga, po jučerašnjih dana, pa ćemo ići ka suboti. Dakle, kad Stoltenberg pozove telefonom predsjednika Vučića i kaže da se sve strane u sporu vrate za praktično, pa praktično da se vrate razgovorima i da se uzdrže od koraka koji bi izazvali eskalaciju, odnosno da se uzdrže od jednostranih poteza. Tako je. Šta mi kažemo? Ok, nek prvo Priština vrati sve ono što je uradila u početno stanje, tako pa ćemo je. Onda i mi. Rekli. I da li ima Zapad razumevanja za to? Šta je tvoj utisak? Moj utisak da ima, da polako se primećuju određena popuštanja. Ako si primetila, nekoliko političara izjavilo da sad nije toliko Amerika kriva koliko je kriva Evropska unija. Razumeš? I na neki način Ameriku u ovom slučaju konkretnom, kad je reč o Srba, stavljaju pomalo onako stidljivo u drugi plan. Čak je i predsjednik Vučić. Hoćeš da kažeš da se stiče utisak da su nam veći prijatelji i saveznici danas Amerikanci? Ne, možda u ovom konkretnom slučaju su Amerikanci postupili onako kako mi nismo očekivali. Inače, ako me pitaš, ja mislim da je ceo taj francusko-nemački predlog o Kosovu i to rešavanje, ja sam to rekao i u našim emisijama, Ostojić se neće složiti, ja mislim da je to jedan svojevrstan ultimatum, uvijen Jovana, uvijen u oblandu nekog pregovaračkog kao čina i tako dalje, a u stvari maksimalno ucenjivanje, maksimalan ultimatum, maksimalni pritisci, dok se ne dogodi ono što svi čekaju. A to je? A to je da neko iz ove Srbije stavi potpis tamo gde ne bi trebalo da stavi. A ja sam ubeđen da to neće biti Aleksandar Vučić. Ja sam ubeđen. I ubeđen sam da bez obzira na politiku koja se vodi danas u svetu i na te pritiske, da se mora naći kompromisno rešenje mirnim putem. Mirnim putem. Napuštanje ovih Srba, posebno iz policije, je vrlo opasan trenutak. Jer to sada preuzimaju, ta mesta su upražnjena, tamo dolaze Albanci. Ne dolaze Albanci, ne dolaze, pa dobro. Pa videli smo već se pojavila Rosa sa onim par transportera. Koja je inače tu, se kreće, ali za sada je upravo to poenta priče. Da vidimo da li će Kfori Eulex zaštititi i ući na ta upražnjena mesta do rešenja situacija. Dakle, to je ono što treba da se desi. Oni se sad posmatraju sa osmatračice. Čitala si. Sa osmatračice kad je reč o Jarinju i ovim prelazima. Jel se, šta, ne slažeš se? Šta znači posmatraju sa ovako? Pa tako piše. Ako je 600 policajaca koji su održavali red i mir u četiri opštine na severu Kosova razdužilo uniforme i oružje, pretpostavljam i oružje, pominje se samo uniforme, to znači da sutra neko ako upadne u nečiju kuću da pljačka ili da siluje, taj nema koji broj da pozove. Koji broj? Eulex. A izvini, ko će da upadne da pljačka? Ko? Kriminalci. Zašto postoji policija? Ali ko su kriminalci kad nema Srba? Ko su kriminalci? Srbi su se povukli. Ne, samo Srbi živi. Pa ne, govorim, povukli su se sa tih... Pa ne, ali kriminalci nisu institucija. Govorimo o civilima, Milorad. Govorimo o civilima. Ili ima civila Srba na severu Kosova? Ima civila. Jeste, oni su u većini. Ima samo četiri albanska sela. Ima kriminalaca i među Albancima? Ima. Dobro, znači nema policije, a tamo živi hiljade, desetine hiljada ljudi. Tako je. Ako neko nekom ukrade kola, siluje, pljačka kuću, oni sada trenutno nemaju ljudi, civili, obični građani, koga da zovu. Dakle, to je bezbednostni problem u tom smislu. Pustimo sad politiku. Doćemo i do politike. Ne može njih da zameni Eulex policija. Zašto ne? Zato što ih nema toliko. Verujem. Nema ih toliko. Drugo, pa dobro, ali privremeno oni mogu da pošalju. Tako je. Privremeno, šta? Da, 9-1, ono, kako je broj kad se zove policija? 112. Pa ne znam koji je tamo. Dobro, ne znam. Tamo je verovatno isto cijelo Evropije. I onda će da se dođe Eulex policajac da vrši uviđaj ako je nekom obijena kuća. Ovo mora da se reši što pre. Zato što ne može da postoji organizovano društvo bez policije. Naravno da ne može, ali kad kažeš što pre, šta je rešenje? Dakle, smo došli do toga šta je u stvari zahtev. Zahtev je da se formira zajednica srpskih opština i da počne da se ispunjava briselski sporazum
i da nema više odlaganja. Tako je, zato što i da Kurti mora da odloži preregistraciju na 10 meseci da se... Na koju kaže predsjednik da nema pravo i da oni svi to znaju, to je u nedelju izjavio, dakle, i da to nigde ne piše, jesi ga gledao u nedelju, dakle, da to nigde ne piše i da Priština nema pravo da Srbima oduzima tablice. Kazat ću samo nekolike činjenice. Da Kvinta laže kada kaže da ima. Ako se, ja ću reći neke činjenice, pa ako se to slaže sa onim što je predsjednik rekao, onda se ja slažem s njim, ako se ne slaže, onda se ne slažem s njim. 2011. potpisan je petogodišnji sporazum da se koriste KS, zovimo ih statusno neutralne tablice. 5 godina. To je potpisao Borko. 2016. je, to je već Vučić na vlasti i njegova vlada, čak je on bio predsjednik vlade, potpisan produžetak tog ugovora na još 5 godina. Znači, dve strane su se dogovorile još 5 godina. To je istaklo 2021. Dakle, od tada se dve strane nisu dogovorile. Ako se nisu dogovorile, nema nastavka KS tablica. Ostaju samo RKS. Prema tome... Pa čekaj, za koje ti tablice namijaš? Kaži mi, Jostović. Dakle, samo govorim činjenice. Šta ovo znači činjenice da KS tablice su iste koje... Kaži mi za koje tablice navijaš. Možete, kakve vezima za koga? Za Mariju Zaharovu navijaš. Pa iz tvoje diskusije ispada da navijaš za Kurtijeve tablice. KS tablice ne postoje. Zato što dve strane nisu produžile 2021. njihovo važenje. Ostale su samo RKS i na severu Kosova tablice koje se izdaju u Srbiji, a nose gradove. Kažu oni koji su bitni, ima pravo Kurti da zameni tablice, samo ne može u ovom kratkom roku, na ovakav način, uz kazne i tako dalje, nego to mora da produži. Čak sad Kurti povećava taj broj, juče sam pročitao da je 848 njih zamenilo. Dobro, ali samo evo vraćamo se, idemo na politiku. Je li ima pravo ili nema pravo? Ko? Kurti. On sprovodi svoju politiku, po tome ima pravo po njemu. Po nama nema pravo. Po nama nema pravo, znači čini nešto što Srbe nervira, hoće da im oduzima automobile, hoće da im narušava osnovna ljudska prava i to više ne može da se trpi. Ja ne znam kako bi drugačije komentarizao. To me gleda, Zoki. Radi se samo o 9000 vozila. Kakve veze ima? 45000 vozila. Pa nije važno, to je 9000 ljudi. Srbi na Kosovu ukupno voze 45000 vozila. 45 manje 9 je 36000 vozila ima RKS tablice i Srbi ih voze, uključujući sve poslanike Srpske liste i sve ministre. Kakve to ima veze? Nekih je i petoro. Što ima veze? Kako misliš ako ih je petoro? Ali kakve veze ima? Zašto ti je to argument? Šta, da je većina već to uradila i da se pravi problem oko samo 9000? To hoćeš da kažeš? Pa to je činjenica. To je činjenica. I kome to ide u prilog onda? Ne, ne znam ja, to je činjenica. Ja iznosim činjenice, a vi... Marija Zaharova će da kaže jedno, a Saliven će da kaže drugo. Ja kažem da je to činjenica. Ali imaš komentar na činjenicu? A možeš da kažeš kao ja, brate, kaži svoje mišlje. Apsolutno, mislim da Kurti radi na destabilizaciji ovoga regiona, to je interes Moskve, a ne Zapada. Tako te volim kad pričaš. Dakle, tako je li da? Slažeš se da Kurti radi za račun Putina? Tako je, tako je. Dobro je da se slažeš. Šta na račun? Da, da, to. Nemoj da mi to govori. Pa rekao si za slažem se za račun Moskve. Sada, ovaj potez. Šta je radio Vučić? 5 sati pričao sa Lajčakom. Ej, 5 sati. 5 i više, da. Nemoguće su pričali o futbolu. Pričali su o policiji. Da. Dakle, ja mislim da je... Ali se ništa dogovorili nisu. Pošto je Kurti faktor destabilizacije, pošto ne sluša Amerikance, koji kažu odloži i Evropljane... Tek Evropljane ne sluša, jel? Ne sluša nikog. Sluša samo svoje birače. To je u nekom slučaju legitimno, ali to kad je radio prošli put, došao je Grenell i sa Isom Mustafom, koji je bio u koaliciji s njim, rekao, uskratimo podršku, pala vlada prva. Kurti je posle 58 dana postao Isa Mustafa, predsjednik vlade, otišao u Brisel, u Vašington, potpisao na sporazum. Sada mi se čini da Kurtija hvataju makaze Srbi s Kosova ovim potezom, međunarodna zajednica koja kaže ti ne slušaš i praviš ovde nered, a mi hoćemo red. Zna se kome je u interesu nered i opozicija albanska, LDK, PDK,
alijansa i tako dalje. I te tri, uslovno rečeno, sa te tri strane će dovesti do vanrednih izbora na Kosovu. Kad? E pa sad, to ne znam. Ako je Kurti pametan, i on bi hteo, trebao bi da ide što pre na te izbore, zato što je bolje da ide pre nego što... A to sad njemu ne odgovara. Pre nego što zagudi zima, pre nego što postane hladno, pre nego što se desi nešto što nas svi plaše, od Vučića do zapadnih lidera, bolje da ide sad i da faktički... Bolje za koga? Za njega? I za njega i za sve druge koji smatraju da je on faktor destabilizacije, što je nesporno. Što je nesporno. Šta je bolje za Srbe koji su sad ostali bez posla? Pa bolje da budu izbori, jer možda će 10 Srba, koji imaju garantovano mesta, biti jezičak na vagi za formiranje neke nove vlade bez Kurtija. Ne znam. Kao što su Srbi, tih 10, uvek bili i kod Haradinaja i kod Tačijevih vlada i kod svih vlada su bili bitni za formiranje vlade. Da, ali bez ja mislim tih da je 10, sad... Ali to je bilo kada su najjače partije među Albancima dobijale 25-27%. Ovaj Kurti je napravio pometnju zato što osvaja 50% ko Vučiću u Srbiji. I onda faktički mu ne treba niko sem 2-3 Turčina, Bošnjaka, Roma i tako dalje. Pošto ima 10 poslanika koji nisu Srbi, a nisu ni Albanci. Ukupno 20 ne većinskih, tamo ne postoje manjine. Nego se zovu ne većinski. Mene brine, Jovana, ako dozvoliš, jedna činjenica koja je primetna i koju sam ja pitao sam nekog od gostiju u našoj emisiji, a to je, čini mi se nekako da je praktično predsjednik Vučić sa svojim naporima ostao nekako sam, usamljen u toj svojoj borbi za prava Srba na Kosovu i Metohiji i uopšte u borbi za rešenje pitanja Kosova. Je to dobro ili loše? Ne, to je loše. Zašto? Sad dozvoli mi da završim. Ajde. Ne oglašava se uopšte srpska inteligencija. Sem crkve, niko više ne kaže o tome šta treba tim Srbima raditi. Gde je ta naša srpska inteligencija koja je znala, oni umni ljudi, umne glave, koje su nekada znale da govore, setite se pred 90. godine i šta ja znam ranije, gde je Srpska akademija nauka, koja je jako važna. Istraživanja su pokazala da Srbi najviše veruju crkvi i vojsci. Mi stavove crkve o Kosovu znamo, oni su nam poznati. Isto tako ćuti i albanska inteligencija. Nema njihovih šta oni misle, šta oni govore. Prepustili su da sve govore Kurti i Vučić. I mislim da nije dobro, shvatite to kako hoćete, da li ja time podržavam svog predsjednika. Dobro, nije ni važno u tom smislu da ga podržavaš ili ne, nego šta želiš da kažeš, poentiraj. Da poentiram u tome zašto ćuti i albanska i srpska opozicija. Zašto ćuti, ne opozicija, nego inteligencija. Zašto ne čujemo te glasove koji bi možda doprinili nekom novom rešenju, nekom novom miru? Toga je ranije bilo. Sećaš se sastanaka u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti. Ja nisam skoro pročitao da je neki srpski akademik se izjasnio sa nekom novom ocenom povodom stanja na Kosovu i Metohiji. Posebno, da li se izjasnio povodom ovog poslednjeg slučaja? Nema toga u štampi. Ili se izjasnio pa ga nema u štampi, ili se uopšte nije izjasnio. I mislim da to nije dobro. Ja mislim da Kurti i Vučić imaju pravo da govore to što govore, zato što imaju legitimitet dobijen na izborima. Kurti je dobio svaki drugi glas Albanaca na Kosovu, a Vučić kao predsednik još i više. Doduše, Kurti je to dobio na parlamentarnim izborima, posle su bili lokalni izbori da je pogubio silne gradove i tako dalje. Tako da će svakako na sledećim izborima on osvojiti manje glasova. Ali nesporno je da će biti i dalje najjača partija među Albancima, a oni imaju zakon po kome najjača partija daje premijera. Dakle, i on će biti premijer. Ali onda treba da skupi 61 poslanika. Da bi formirao vlast. Iz tri puta. Dakle, nažalost, inteligencija, ono što zove inteligencija ili kvazi inteligencija, ovde je prilično aktivna, ali na strani statusa quo,
protiv su Vučića, Vučića proglašavaju izdajnikom, pričaju gluposti i ovo. Pa pomeni malo, na koga misliš? Reintegraciju. Na koga misliš? Ne pominjem imena, što bi me tužili da se mlatim po sudovima. A što se plašiš da pomeniš imena? Pa predsjednik Vučić pominje imena. Komentarisao je ovu, kako se zove, Stojkovićku. Komentarisao je izjave Ponoša. Ja nisam predsjednik Vučić. Pa ne, zašto bežiš od toga? Dakle, to su sve novine objavljivale. Postoji to što... Ne daj Bože da ga poslušaju ti takozvani inteligencija, pa da se jave još neki pored ovih akademika. Ne može Vlada Trajković da bude inteligencija i da govori u... Pričam. Da govori jedno vreme, uđite u kosovske institucije, Rada Trajković nije akademik. Nije akademik, ali je ona govorila. Dakle, kao što znamo... Sad zamera što su izašli. Kao što znamo, sad su neki akademici i neki takozvani pripadnici inteligencije. Ima tu i reditelja i akademika. Tako je. Vučić je izdajnik. On hoće da proda Kosovo, da nas uvede u NATO. Znači, potpuno Putinov narativ se širi ne samo među običnim ljudima koji podržavaju agresiju, ne shvatajući da time podržavaju i NATO bombardovanje Srbije, nego i među inteligencijom. Nije NATO bombardovanje, nego agresiju. NATO bombardovanje. Ne, nego agresiju. Srbije i Crne Gore. Izgovori agresije. Dakle, ovo je agresija. Nisi izgovorio, dobro. Ona je bila... Pročitaj šta piše u rezoluciji 1244. Jel piše agresija? Ma kakva rezolucija? Cela Srbija pominje agresiju, a Zoran Ostojić kaže bombardovanje. Nemoj moliti. Ovde je generalno... Je li to moguće? Izvini, sad razmišljam. Je li to stvarno tako stalno, jel? Pa stalno, pa evo neće kaže... Nije bila agresija. Pa evo neće pre tobom da kaže da je agresija. Pa nije kopno, nije bila agresija. Dobro. Nije bila, bilo je bombardovanje. Dobro, okej. Došli kopnom. Šešelj je tražio agresiju. Nemoj da mi gubiš gledao cel za našu emisiju. Šešelj je bio protiv Kumanovskog sporazuma i tražio je da počne agresija. Dobro. I rekao, dođite. Zoki, ne slažem se s to. Javljaju se ti intelektualci koje priziva... Ali hoćeš da kažeš bolje da se ne javljaju. Bolje da se ne javljaju. Tako je. Znam, ali zar nije ružno, Jovana? Govorimo o akademicima, ne o Radi Trajković. Ne govorim ni ja o Radi Trajković, govorim o bivšem načelniku generalštaba Vojske Srbije, Zdravku Ponošu, koji pored ostalo kaže za onaj dron, kaže pa to je neki dron sa svadbe i tako dalje. Sramna izjava. Ja govorim o Mati. Ja govorim o Mati i Bečkovi. Ne, a sad me teram. I govorim o ovoj, kako se zove, Stojkovićka koja kaže... Da bi tebi bilo jasno o kome govorim. Milorade. O Miši Đurkoviću, o Matiji Bećkoviću, o Koviću. To je o inteligenciji na koju sam i ja mislio. I ti si mislio. Pa kako kažeš? Ti si kažeš, oni... Čekaj, si rekao da se oni ne javljaju. A ne javljaju se, nema ih. Nema ih. Ja bih volio da čujem izjavu Matije Bećkovića. Jel ti gledaš crtane filmove kući ili dnevnik? Koje novine gledaš? Pa kaži mi, jel se oglasio Matije Bećković? Se oglasio. Jel se nije oglasio? Gde se oglasio? Pa ti mene pitaš. U medija centru. Kad se oglasio? Onom deklaracijom misliš i tako dalje. Kojom deklaracijom? Onom što je usvojio Miloš Jovanović i on gde je bio prisutan. Da. Na to misliš. Pa zar se nisu... Pa to je zastarelo, dogodilo se... Kada? Dogodilo se nešto što se nije dogodilo 10 godina. Kad se to dogodilo? Srbi izašli iz institucija. Ne, ali on hoće da kaže, sad razumem šta hoćeš da kažeš. Pa vas dvojica se ne razumete, sad treba da... A što se oni ne izjasne oko ovoga? Sad, povodom ovog događaja. Nešto se ne izjašnjavaju uopšte. Pa ima da se izjašnjava miran protest, je legitiman protest. Nisu... Ma ne o protestu, Zorane, nego. Izašli su iz institucija, tako je. Da se izjasne vezano za sve što se desi. I gurnuli su Kosovo bliže izborima. To traži opozicija, a po svojoj... A gde su gurnuli Srbe, izvini? A gde su gurnuli Srbe? Pa kaži mi. Kako gde su gurnuli Srbe? Kažeš, gurnuli su ove... Kosovo bliže izborima. Gurnuli su Kosovo bliže izborima. To mislim da je dobro, samo da te razumem. Dobro. A o čemu misliš da... Ja ne mislim da je to negativno. Samo hoću se vratimo na Lajčaka i na Vučića. Lajčak je jedan od ključnih igrača u rešavanju bilo kakve krize ili je Lajčak važan da prenese poruke tamo gde treba da te poruke stignu? E sad, malo je tu složeniji odgovor. Jeste on bitan zato što on predstavlja Evropu. On predstavlja i Španiju i Rumuniju i Grčku i Slovačku. Dobro, i sve ove zemlje koje nisu priznali nezavisno. Ne samo ove koje su priznali, jeste. S druge strane, činjenica da ne može doći do rešenja samo evropskim naporima bez Amerike.
Tako je. Dakle, moguće da mi sad tu prisustujemo nekom obaranju ruku. Između? Između Evrope i Amerike. Tako je. To je ono što sam rekao na početku. A i činjenica da Amerika je tu bitnija zbog dva razloga. Prvo, zbog većeg uticaja na kosovske Albance, a i zbog uticaja na politiku Beograda. Ja mislim da je veći uticaj Amerike nego Brisela i na Vučića, a na kosovske Albance nesumnjivo. Osim izgleda na Kurtija. Zato kažem da ovo što radi... Ali očigledno Lajčak nije uspeo te večeri, to je bilo petak uveče. Tako je. Nije uspeo da posle tih pet sati se dogovori sa Vučićem i da naprave praktično dogovor o tome da Srbi ostanu u institucijama. Pa dobro, ako su pet sati... Jer je to Evropi bilo u interesu, je li tako? A šta ako je u Evropi u interesu da ode Kurti? Onda su se dogovorili... Otkud mi znamo šta su razgovarali pet sati? Sad ne treba da što... Pa su se dogovorili da nagovore Srbe da izađu. Nemoj, koji je to scenarij? To nema... Ja sam rekao da je izlazak Srba i miran protest zbog toga što Kurti u sred Berlina kaže ne postoji zajednica, nikakav dokument u Prištini. Možda ima u Beogradu. A ne postoji briselski sporazum. Briselski sporazum prvo postoji i on je u Skupštini Kosova ratifikovan kao međunarodni ugovor. Dva, zajednica srpskih opština postoji u Ahtisarijevom planu o nadgledanoj nezavisnosti. Što se ne sprovodi to? Po kome je Kosovo proglasilo nezavisnost? Mi često volimo da kažemo jednostrano proglašena nezavisnost i tako dalje. Ne. Prvo je bio plan Ahtisarija da konačni status Kosova u skladu sa rezolucijom 1244 bude nadgledana nezavisnost. Pa su posle toga oni proglasili, to je rekao i Međunarodni sud pravde, 1244, nezavisnost ne krši 1244. Tvoji su bili na vlasti, moj Zorane, kada ste pustili Albina Kurtija. Dakle, šta je bilo tih pet sati? Da li su oni napravili neki kakav kombinaciju? Čeda Jovanović kaže da su ga isterali, izneli, jer nije hteo da izađe iz zatvora. A nije hteo da izađe, plašio se pretnje. Lepše mu bilo u srpskom zatvoru nego da ga ubiju u Albaniji. Na tvoje godine. U Kosovu, izvoli. Između 2008. i 2012. ja sam bio poslanik u Skupštini Srbije, Liberalno-demokratske partije. Mi smo bili opozicija, na vlasti su bili Demokratska stranka Borisa Tadića, tvoj SPS Dačića, bio je ministar... Ja govorim o drugom periodu. Tada je pitanje postavljeno Međunarodnom sudu pravde u kome nije smelo u pitanju da se pomene 1244. Jer nije pitanje glasilo da li je kosovska nezavisnost u skladu sa rezolucijom 1244. Zato što je sastavljač pitanja znao dve stvari. Da nije u neskladu, da rezolucija 1244 govori o konačnom rešenju Kosova, koje možda bude da se vrati u Srbiju, da se priključi Albaniji ili da bude nezavisno. Ili čak i da se podeli. To su četiri rešenja. Ahtisari je sa mandatom generalnog sekretara rekao nadgledana nezavisnost. I sud kaže to nije prekršilo 1244. I dok smo došli posle 10 godina? Nemoj mene da pitaš. Dakle, ja nisu moji bili, nego su bili tvoji na vlasti. Kada je Kosovo proglasilo nezavisnost i kada je postavilo pitanje... 99. su bili, jer predsednik Vučić kaže da se ne lažemo da 99. smo mi Kosovo izgubili. Pa normalno smo ga, u ratu smo ga izgubili, politički smo izgubili sa rezolucijom 1244, jer je 1244 bilo put kosovskoj nezavisnosti i pravno smo ga zakucali kad su njegovi bili, jer je 2008. do 2012. su bili njegovi, a ne moji. Ja sam bio opozicija. A ti se vraćaš i na 2008. i 2012. Pa čekaj, ko je pustio? Pa on je 2008. izašao. Tako da nisu više njegovi. Aha, njegovi, njegovi. Pa nemoj da pričaš, njegovi. Ali gde je otišao? Kod radikala? Nisam otišao nigde. Ajde, Dačić je bio potpredsednik vlade. Ali samo da znaš da i Dačić kaže da bez Amerike nema rešenja za Kosovo. Ja sam ti to na početku rekao da je Amerika... Taj narativ SPS-a. Dakle, oni koji su sve zakuvali, na kraju će morati da... I ja se slažem sa Miloradom. Neće Vučić potpisati ništa. Pa u Berlinu sada nije potpisao Vučić. Moram da te podsjetim na Ustav Srbije. Potpisala je Brnabićka koja... Moram da te podsjetim na Ustav Srbije.
spoljnu i unutrašnju politiku. Vodi. Određuje vlada i vodi je. Tako je. Dobro, pa šta je sporno? Aha, ti hoćeš da kažeš. Da ne bude da se ni sa čim ne slažem. Ne, nego hoćeš da kažeš da je... Ja tebe dobro poznajem. Upoznao sam te za ovih pet meseci. Ko je 2013. potpisao? Zvoli da završim. Ko je 2013. Hoćeš da kažeš i citiraš, aludiraš na Vučićevu izjavu, draže mi su mi pasuljanske livade, nego... Ne, ništa ne naludiram. Rekao si na početku Vučić neće potpisati. Što je inače odmah napala opozicija. Rekao si Vučić da predsjednik države nikad ne ide, nego da uvek ide premijer na te sastanke. Dobro, od kad se vodi berlinski proces, ide premijerka Brnabić. Ko je potpisao briselski sporazum 2013. godine? Ko je potpisao? Ajde, podsjeti me. Je li potpisao Vučić? Njegovi. Pa potpisao je Dačić. A šta je Dačić tada bio? Ministar. Ne, Milorad je bio predsjednik vlade. Znači bio premijer. Predsjednik vlade. Nema ustavu premijera. Pa šta je sad tu sporno? Ja se zalažem da se briselski sporazum poštoje. Pa ja se isto kažem, ja sam, ti stvarno ne slušaš. Rekao sam, slažem se s tobom da Vučić neće potpisati ništa oko Kosova. A da li će potpisati Ana Brnabić? Ana ili neko ko bude na njenom mestu. Znaš šta će Jovana, potpisati? Sporazum o normalizaciji odnosa između Srbije i Kosova. Što koji, ne podrazumeva potpisu koji ne podrazumeva priznanje. Pa dobro, apsolutno. A što onda, to, onda tako se kao neće Vučić? I ne treba da bude, i ne treba da bude drugi, priznanje. Da. Pa dobro, ali nije ništa sporno. Pa ne, pošto je on rekao, veruje u Vučića da neće potpisati, pa da se s nečim složim. Ali on je rekao da će potpisati nezavisnost, a ti ne pričaš o nezavisnosti. Ne pričam o nezavisnosti. Dobro. Ne pričam. Ne možemo da pričamo. Nezavisnost je... Kosovo je nezavisno. Mi ga ne priznajemo. Kako je Kosovo? Ne priznajemo ga. Kao što ga ne priznaje ni Grčka. Dve važne stvari si danas rekao. Dakle. Nećeš da kažeš agresija i govoriš da je Kosovo nezavisno. Evo sad je Jovana rekla kako je Vučić rekao da smo ga izgubili 1999. Skoči onda na nju. Nemoj na mene samo. Ajde, molim. Da, jeste. Nemoj ni na mene, ja samo citirala. Ti na Vučića skakuje. Kakve termine upotrebljaš, bre? Ajde, bre, o čemu pričamo? Ajde, znači da se vratimo na... Verbalnog čoveče, o ljudi moji. Da se samo vratimo na ovo. Mislim, izvini što mi smo ovakvi u emisiji, Jovan. Vidim kakvi ste. Ali samo da se vratimo i da time zaključimo. Izvoli. Dakle, da li ti se slažeš kada Ostojić kaže bit će potpisano nešto što neće podrazumevati nezavisnost? Priznanje. Priznanje, pardon. Ja mislim da neće biti potpisano ništa i da neće srpska ruka potpisati nikakav dokument koji će ići protiv Srbije. A šta je sad u interesu Srbije? Prava naslovna strana nekog sutrašnjeg tabloida. Neka bude. Pa neka bude. A šta je sad u interesu Srba? Šta se to dešava na Kosovu što je u interesu Srbije i Srbe? Najvažnije je u interesu Srba je da prvo sačuvamo taj narod na Kosovu i Metohiji, da sačuvamo živote, da ih ne izneveri matica država, znači da ih ne izneveri Srbija. A zajednica srpskih opština nešto što je njima... To oni traže. Tu vide neku vrstu svog, ajde da kažemo, ograničenog suvereniteta ili nečega o čemu mogu samo Srbi da odlučuju, da formiraju svoje organe itd. Što gospodin Kurti neće. Ma dobro, pusti Kurtija, nego je li to dobro za nas? Šta? Formiranje zajednice srpskih opština. Naravno da je dobro. Pa mi to tražimo sve vreme. Formiranje, ukoliko u dokumentu se izbaci nezavisnost Kosova, što Kurti neće dozvoliti, a ostane formiranje zajednice srpskih opština, zašto se to ne bi potpisalo? Zašto to nama ne bi odgovaralo? Mi u ovom trenutku se za to zalažemo. A da Kosovo kao takvo može da ulazi u institucije ili ne? Ne, mi moramo konačno jednom da priznamo da Kosovu, kao što Kosovu mesta u Ujedinjenim nacijama nema. Kao što nema Srbiji i Kosovu mesta u Evropskoj uniji, gde se planira da ćemo mi u Evropsku uniju ući 33. ili 44. Možda nećemo biti ni živi. Prema tome mora to jasno konačno da se ovom narodu kaže i da to analitičari koji dolaze u tvoje i u naše emisije i smenjuju se između ostalog, da im se kaže ta istina i da se kaže da može pod međunarodno priznatim granicama. Jer po međunarodno priznatim granicama Kosovo je i dalje deo
Republike Srbije. Je li tako? Jel možemo sa fraza da pređemo na činjenice? Ajde, ti pređi na činjenice. Brkate razne papire. Dakle, zajednica opština sa srpskom većinom, ne srpskih opština, je poslednji deo Ahtisarijevog plana o nadgledanoj nezavisnosti koji nije sproveden. On je potvrđen briselskim sporazumom. I nesporno je da zajednica od 10 opština u kojima Srbi imaju većinu mora da se formira. Tako je. To je obaveza. O, dobro, koja se ispunjava već 10 godina. Pre dokumenta francusko-nemačkog. Pre. Zato što tek kad se formira ta zajednica, onda možemo da pričamo o tom dokumentu. Ja, koliko sam shvatio državnu politiku koju vodi Vučić, to je plan. Da bi se formirala zajednica, očigledno, Kurti mora da izgubi premijersku funkciju. Zato što formiranje zajednice je korak ka normalizaciji odnosa Beograda i Prištine, Srbije i Kosova. Oni kojima ne odgovara smirivanje na ovom prostoru, oni će učiniti sve da se ne formira zajednica srpskih opština. A tu aludiraš na Ruse? Tu aludiram na Ruse svakako. Tu je sada Kurti taj koji faktički sprečava. Ali slušajte šta vam kažem. Doći ćemo vi vrlo brzo da će takozvani srpske patriote biti protiv zajednice srpskih opština. Reći će... A što? Što bi bili? Ovako će reći... Koje su to takozvane srpske patriote? O čemu sad govoriš? Stvarno te ne razumiješ? Dakle, vidjet ćemo, evo ja pričam javno, pa vidjet ćemo kako će početi kampanja. Što? Šta će im biti teza? Zašto? Šta je zajednica srpskih opština? Šta je Ahtisari zamislio? U vreme kad je predložio nadgledanu nezavisnost Kosova, kao kompromis između kosovske želje za punom nezavisnosti i srpske želje da ostane protektorat, bile samo 5 opština sa srpskom većinom. 4 na severu i Štrpce. Gračanica nije bila opština. Bila je mesna zajednica Prištine. Ahtisari je prethodno uzeo sela iz Gnjilanske opštine i napravio faktički još 5 opština sa većinom srpskom. I digo je broj opština sa srpskom većinom sa 5 na 10. I predložio je u svom planu da one mogu da se udružuju. Time je hteo... Time je hteo da sever Kosova, 4 opštine sever Kosova, veže za kosovski sistem i za druge Srbe i za većinu Srba koji žive južno od Ibra. I time da ojača srpski element na Kosovu. Vidjet ćeš da će oni koji su za rusku opciju, koji hoće nestabilnost, koji hoće da vrate u igru podelu i koji hoće da ostatak Kosova priključe Albaniji, a sve je to od 28. Drezdenskog kongresa, zna se čija politika, a Srbi su navodno, govorimo ljudima u Srbiji, početi da agituju protiv zajednice srpskih opština. Sada ćute zato što imaju Kurtija koji to radi. Ali ako padne Kurti i dođe neki Haradinaj, kogod ovaj Abidžaku iz LDK, mladi jedan lider koji je zamenio Isu Mustafu, i posluša ono što Evropa i Amerikanci traže. Ali šta će biti teza tim Srbima koji će biti protiv zajednice srpskih opština? Zašto su protiv? Zato što to je korak ka nezavisnosti Kosova. To će im biti teza. A u stvari, korak ka rešenju, jer je njihov interes, pošto rade za stranog poslodavca, da to ostane nerešen konflikt, status quo. Zašto? Da bi strani poslodavac sa tim mogao da trguje za neke svoje interese. Nema trgovine sa srpskim interesima na Kosovo i Metohiji. Strani poslodavac. Govorimo o stranom poslodavcu. Ja kažem, nema nikada. Jel znaš na koga mislim kad kažem strani poslodavac? Pa na koga misliš? Pa za onog ko bi rekao, na primjer, ja ću da priznam Kosovo ako vi priznate da je Krim deo moj. Na tvog omiljenog Putina. Pa, zato njegovi agenti... Znao sam da moraš... Ti kao da imaš zaduženje da moraš da ga pomeneš u negativnom smislu... Zato njegovi agenti u Srbiji kažu ništa oko Kosova ne treba potpisivati. Menja se geopolitička situacija. Amerika ide dole, Rusija i Kina idu gore. Vratit ćemo mi Kosovo. Ništa, ništa. Status quo. Zamrznut konflikt. To je najveći srpski interes.
da bi poslodavcu omogućili trgovinu Kosovom. Prosta stvar. Ko bi od svih koji su u poslednjih 20 godina bili na vlasti u toj prištinskoj vlasti, ko bi bio najkonstruktivniji i ko se ispostavio kao najbolji za srpsku, za Srbiju? Tači je faktički dogovorio sa Vučićem. Kakav Tači kriminalac? O čemu pričaš? Kriminalac čovek. Hajde, nastavi. Mogu da odgovorim na Jovana? Pa ne, ali moraš da kažeš ko je Tači. Dakle, Tači zmija, on je dogovorio. On je dogovorio. Pa da, zato je tamo, tamo gde treba da bude. Kao što i mnogi naši su bili tamo gde treba da bude. Pa nije valjda samo Tači, jel? Dobro. Znači Tači. Ali, pazi, ali to je bio plan koji je davao nama smokvin list, to je sever Kosova. Ti bivšeg komandanta UČK stavljaš. Ali je u suštini... Ali je u suštini omogućavao širenje Albanije, odnosno, ne mislite valjda kad bi vi dobili sever da bi ostatak Kosova bio nezavisna država? Dobro, dobro, ali... Svakako da ne bi. Time bi, ali to nije bilo moguće. Ako me pitaš još nešto, znam situaciju. Naprimjer, kad je Haradinaj ono kratko bio premijer pre nego što je otišao na službeni put, on je, zamisli za tih 6 meseci, ne više, on je postavio dvojezične table po celom Kosovu. A, dobro, on je američki igrač, ta Haradinaj. Ko je? Znaš ko? Najbolji odgovor na to tvoje pitanje trebali da daju Srbi s Kosova, a ne mi ovde koji žele. Dobro, ali eto, mi analiziramo. Za kraj, isto pitanje to. Dakle, ko je s prištinske strane najbolji za srpske interese? Ne vidim ni jedno lice koje je bilo član čuvene UČK, a oni su se između ostalog menjali proteklih 20 godina na vlasti na Kosovu i Metohiji. Znači, bivši pripadnici UČK, bivša irredenta i tako dalje i tako dalje. Ne vidim ime koje bi u ovom trenutku odgovaralo Srbima iz garniture koja je već bila, a sad je na raznim mestima, po zatvorima i tako dalje. Ona je tebe pitala od ovi što su bili. Znači, on sad glasa za Kurtija, pošto on nije bio UČK. Ne, za Kurtija ne glasam. Pa čekaj, rekao se UČK. Svi drugi su bili UČK pre njega. Pa bili su UČK. A znači, pošto si protiv UČK... I ti ćeš da dozvoliš da podržiš pripadnika UČK da odgovara... Ništa, ja ne glasam. Pa malo pre si kazao za... Ti podržavaš Kurtija. Ja ne podržavam Kurtija. Pa sad si rekao da podržavaš Kurtija. Ne mogu da dozvolim da se razgovor time završi. Ja ne podržavam Kurtija, ne podržavam ni jednog pripadnika UČK da bude na vlasti. To je stvar prištinskih građana takozvane lažne države Kosovo. Neka oni o tome odluče. Ja imam neka imena ljudi... A do sad su odlučivali, vidiš kako su odlučivali. Umerenih Albanaca koji su saterani u ćošak, koji su primorani tamo da ćute i koji bi bili možda bolje rešenje za Srbe. Samo što ne mogu dobiju izbore, jel? Pa neka izađu na izbore. Neka izađu na izbore. Vidiš, Sejdo Bajranović nije dobio na izborima. Hvala vam mnogo. Hvala i tebi na pozivu. Da, i što ste došli. Uvek nam je prijetno i uvek ćemo se, što kažu, raditi. Ima jedno pitanje za tebe. Jao, nemoj, molim te, pusti pitanja. Ovako, ko zna šta ćeš da kažeš? Neću, ne, ozbiljno. Ono što interesuje mene, ja i gledam. Ajde, slušaj. Što nije K1 i Tanjug televizija konkurisala na drugom konkursu? Za nacionalnu frekvenciju? Pa, kad ne prođeš na prvom konkursu, ne treba da probaš drugi put. Tak? Fair enough. Pa da.